Večeras pričamo u vezi, imamo dva pitanja stvari. Jedno pitanje je bilo kada si dobio ideju života off-grid, a drugo je, to je bilo Zoran Balkan Boy, a drugo je bilo duhovnost i život u prirodi od Runzo PD. U svakom slučaju, ova pitanja oba imaju neku konekciju, ali kroz priču ćemo doći do toga. Kako sam dobio ideju života off-grid? Ideja o životu off-grid, ja mislim da je bilo urođeno mene. Mislim da je dosta pomoglo što sam odrastao i živeo jako blizu reke, u stvari na samoj reci. I samim tim što sam tu živeo, imao sam priliku da vidim čitavu reku i da vidim čitav taj život koji može da bude totalno drugačiji nego u gradu. Iako sam živeo u gradu, živeo sam u stvari u prirodi. Blago meni, jel tako? A šta sam htio da vam kažem? Istina, evo vidite, pokušavam da namestim kamere pošto idem na dve platforme, tako da pokušavam da sve usredočim, ali vidjet ćemo. Od malena jednostavno sam živeo u prirodi, od malena sam imao taj neki nagon da budem napolju kao i svi klinci tadašnje vreme. Mislim, svi smo išli napolju, svi smo trčali i svi smo sve radili samo da ne budemo u kući. Kada sam krenuo u školu, imao sam jako dobrog učitelja i taj učitelj je stvarno pokušao da usadi u nas kako je priroda dobra, kako priroda daje, kako je voda život i sve te neke stvari koje stvari mi svi znamo, a on nas je to podsjećao i stalno nam je govorio u vezi toga. Vodio nas u prirodu, provodili smo vreme učeći o drveću, o lišću, o cveću, o travama, biljkama, korovu, nije ni bitno, svemu nečemu. Zoran Balkan Boy je došao sada kod nas. Rekao sam, neću čitati ove komentare, neću čitati ništa dokle god ne ispričam ovo što imam da kažem, pa onda otvaramo i komentare i sve. U isto vreme sam na Kiku i na YouTube-u, tako da ako budem gledao malo levo, malo desno, nemojte mi zameriti. Da, tako, uz to neko odrastanje, tako sam i zavolao prirodu, tako sam i zavolao sve. Do jednog momenta kada sam shvatio da samo jedno zrno paradajza, jedno zrno krastavca može da nahrani čitav Beograd. Kako? Zasadite to jedno zrno, vi dobijate jednu čitavu biljku, stabljiku. Ta jedna stabljika će da vam da 5 paradajza ili 5 krastavaca. U svakom paradajzu, u svakom krastavcu je 1000 zrna. Znači, vi za 2 godine bukvalno možete da snabdete hranom toliko masu ljudi da to nije normalno. Mene je to uvek fasciniralo, uvek me dovodilo do neko duboko razmišljanja zašto se sve to kupuje kad mi možemo to sve sami. To nije nikakva, mislim, ja sam uvek mislio da to nije nikakva nauka, ali naravno da ima nauke o tome. Treba znati gde zasaditi, kako voditi računa o tome, ali ako jedan čovjek uradi, ja mislim da može svako. To me je uvek fasciniralo. Isto tako me fasciniralo kad smo bili klinci, kad izađemo napolje, pa gladni smo, a znamo ako odemo kući, onda ćemo dobiti zabranu da izlazimo ponovo napolje, pošto je za malo mrak, nije još mrak, ali za malo mrak, a onda kad padne mrak, onda te zovu 10 puta i tek onda se nekako se središ i rešiš da odeš kući. Tu smo naučili, kad se posečeš koja bokvica, znate da možete staviti na ranu, da zaraste, da zaustavi krvarenje, onda jeli smo maslačak još kao deca, jeli smo cveće od bagrema, jeli smo sve živo što smo mogli da jedemo, samo da ne idemo kući jer smo gladni, da ne ulazimo u kuću, ako uđemo u kuću onda će da bude haos. Tako da tu je ta neka ljubav krenula. Onda kako sam odrastao sve više i više sam razmišljao zašto svi ti računi postoje, svi ti neki troškovi postoje, zašto neko treba da vodi računa i o tim žicama i o tim banderama i o toj centrali i o svemu tome, sve to košta naravno i ti ljudi i sve to, ali zašto su cifre tolike da jednostavno ljudi moraju da imaju jeftinu i skupu struju, da pale bojler noću, da kuvaju noću, kad su proslave, slave, niko ne kuva preko dana, svi preko noći kuvaju. To me je uvek fasciniralo, zašto je to toliko komplikovano kad ne mora da bude, kad je sve u stvari toliko jednostavno. I
tako kako sam odrastao, sve sam više težio da budem nekako, da nemam tih nekih računa ili da ih baš smanjim, da bude toliko minimalni da nije normalno. Dok sam živeo u Americi, svaki put dok sam vozio, i oni imaju jako isto prelepu prirodu, moram reći, gde god da sam vozio, kad god odem negde na planinu, pogledam ono planina, ono brate lepota, isto koji kod nas u Srbiji, ono nagib ovakav, uvek mi je padalo na pamet kako je bilo super da živim tamo, u tom nekome, u toj nekoj nedođiji. Pa onda vidiš tamo neka rečica, jao kako bi bilo dobro ovdje imati kolibu za ovu rečicu, pa i sve te neke, to su sve neke bile ideje, ništa još nije bio neki nagon da ja kažem idemo van sistema, ne, jednostavno i dalje sam bio bukvalno zarobljen u taj sistem koji ti jednostavno ne da izađeš. Jedan put kad se uvučeš, jako je teško izaći. Može se izaći, ali je teško izaći. Jer sami sebi navučemo račune, sami sebi navučemo svašta nešto i onda jako je teško da se čovjek iz toga jednostavno ispetlja. I onda nikad nam nije dosta. Znam dosta ljudi koji je kupila auto danas, a vozi ga 2 godine, već mu je dosadio, on će njega da ga prodaje ili da zameni za bolje, za noviji. Ne fali ni onom prvom ništa, ali tako ljudi rade, tako ljudi žele i šta, mislim, ja tu nemam šta da... Samo sekundu, dobio sam jednu poruku ovde, ćemo sada popraviti ovo, ja mislim da je bolje. Je bolje radim, hvala. Tako da, uvek me tako nešto vuklo, to je neka vrsta slobode, da vam kažem. Neka vrsta da nešto ne moraš, da neka vrsta ti možda izabereš gde želiš da budeš i kako da budeš i šta da radiš. I sve je bukvalno ono što želiš da u svom životu da napraviš na tom nekom malom mestu, što možeš da napraviš, da to bude netaknuto, da to bude deo prirode, da se to nešto odrazi kroz tvoju ličnost na priroda, a da priroda to u stvari prihvati. Nekako uvek sam imao te neke, možda su fiksne ideje za mnoge ljude, za mene su to bile ono normalne ideje. Do jednog momenta, ne znam više ni koliko mi je bilo godina, najiskrenije. Ne znam, Rade, zašto je mala slika, ali evo stavit ćemo ovako, aj mi javi sad da li bolje. Tako da, najiskrenije da vam kažem, sve te ostale neke opcije u vezi života van sistema su došle kasnije. Mašta je postojala jako dugo. Dugo sam maštao o tome da živim pored reke, pored potoka, da je voda čista, da ima vodopad, da ne znam, jednostavno da sve bude, možda je ovako, Rade, aj kaži o bolje sada. Da sve bude nekako, da sve nekako bude sa prirodom i ja da budem deo toga, ali da je ne razaram. Jer jednostavno da jednog dana kad me nema, da priroda ovo sve može da vrati sebi. Samo još, ja stvarno izvinjam, ja sve neke greške ovde pravim pa da mu ubije čovjek. Sva ta neka situacija se stvari dogodila kad sam počeo da se nerviram. Rade, reci mi kakva je slika sada života. Kad sam počeo da se nerviram, zašto mi moramo da plaćamo da živimo na ovoj planeti? Uvek mi je to razaralo mozak. Zašto ja nekom moram da platim? Kupio si kuću, imaš kuću, dobio si kuću, nasledio si kuću, nije bitno. I ti do kraja života to nije tvoja kuća. Dok god ti plaćaš porez za tu kuću, to nije tvoja kuća. To je državna kuća. Aj frajer, nemoj da platiš porez, dođi i uzmi ti je. Znači nije tvoja kuća. Zašto smo mi ti, zašto ta lisica može da živi u šumi i zna šta je treba i ono šta ima šta je treba, to je to. I niko je ne dira. Dobro, lovac će da je ono tip, ali zašto smo mi jedini sisari, jedine životinje na ovoj planeti što moramo nekom nešto da plaćamo da bi živeli? To mi je uvek ono razbijalo mozak zašto se to tako događa. Ne mogu da objasnim, ne želim ni da objašnjavam, ali ko je nekome dao za pravo da prvo dovede ti vodu u kuću, onda ti je uništi, onda ti oduzme vodu, lupam sa ovoga vodopada, ti oduzme vodu, kad ti oduze vodu, onda će da je puni u flašci i da je tebi prodaje.
Ko je tebi dao za pravo da ti meni prodaješ tu vodu? To je ono što mene uvek me pogađalo, neverovatno. Jer smo mi stvarno toliko nesposobni da ne znamo sami da se napijemo vode. Onda s druge strane postoji to ko je nama zatravo hranu. Nafurali su nas da se sve mora prskati, da sve mora ovo, jeste Srbija nema GMO, whatever. Ali brate, pesticide bukvalno na slamčicu možemo da pijemo iz povrća. Zašto je to? Zašto nas neko uvek gura u te neke, da sami sebi napravimo propast? Kad sam stvarno počeo najizbiljnije da razmišljam u vezi života van sistema i da je vreme da se sklanjam je kada sam u Americi živeo, kupio lubenicu koja nema semenke. Tad sam rekao, ovo je kraj. Ovo je kraj, mi jednostavno, nama nema dalje. Neko će nas srediti, nećemo znati ni ko smo ni šta smo na kraju. I bukvalno dolazimo do toga. Čuj, lubenice bez semenki, onda šta god, samo nema semenke. Zašto nema semenke? Da ne bi mogao ti zasaditi, jer je toliko genetički modifikovano da to više i nema ni ukus, ni miris. Ni lubenice, ni krastavce, ni ne znam nija šta. Čuj, krastavac bez semenke, gde to ima, bre? To nema nigde na svetu. Ima, bre, ima. To me je onda stvarno potrefilo da počnem da razmišljam malo ozbiljnije u vezi života van sistema. Moja je sreća u svemu tome što sam upoznao Danu i zato što je Dana ima iste poglede na svet. I ona isto želela da živi pored reke, pored potoka, u prirodi, da ima vodopad, to je super stvar. Da budemo slobodni, da dišemo normalan vazduh, da ne čujemo sirene policije, da jednostavno živiš opušten život. Ja želim uz ovaj zvuk da zaspim i uz ovaj zvuk da se probudim. To je ono. To u gradu ne možeš, to u sistemu ne možeš. Da li smo mi 100% van sistema? Nismo. Daleko smo mi od toga. Ali koliko god da smo mogli da se izvučemo van sistema, izvukli smo se. Isto tako, ako dođe do nečega, ne daj Bože, mi ovde možemo preživjeti totalno van sistema. Kao što sam spomenuo, voda nam je čista, reka je tu. Ima riba, ima žaba, ima kornjača, sve se to jede. Ništa drugo da vam kažem. Znači, klopa postoji. A ti računi i ta čuda, ne mogu da vam objasnim kako je to osjećaj slobode kad ti mesecima ne vidiš račun za vodu, mesecima ne vidiš račun za struju. Evo, mi smo sada, imam problem nešto sa strujom, crkao mi onaj pretvarač sa 12 na 220, nikakvih problema nema, sve sam samo prebacio na 12 volti u kuću, LED izradi na 12 volti, sve što mi treba, punimo telefone, punimo tablet, internet, sve radi, sve bukvalno radi na 12 volti i nema problema. A s druge strane, svi oni koji žive po ovim selima okolo, evo moja beba nešto. What? Ok. Zezo me Dana. Ovde kad padne jača kiša, oni izgube struju. Kad je bio sneg, oni struje nisu imali po 3 nedelje. Tako da u sistemu, oni žive više van sistema nego što mi živimo van sistema. Oni u stvari i proizvode i svoju hranu, mi čak i ne proizvodimo svoju hranu. Mnogo ljudi u stvari živi na ivici, da bude totalno van sistema, imaju svoju bunarsku vodu, imaju svoju izvorsku vodu. Znači, vi ste tu, ljudi, vi ste tu. Samo što ljudi to ne vide, zato što su mozgovi uprani kroz televizor, kroz ove socijalne medije, kroz svašta nešto. Ljuti me to stvarno zato što uvek neko ima neko uvek želi da ima neku ruku preko tebe, neku šapu preko tebe, da te kontroliše gde ćeš, šta ćeš, ko si ti, šta si ti, zašto ti ovo radiš, zašto ti ono radiš. Treba ti dozvola da upacaš ribu da bi je pojeo, treba ti dozvola da ubiješ zeca ili srnu da bi imao meso za godinu dana, nije ni bitno. Sve je to nečiji prestiž da neko nekoga drži na uzdi, da neko nekome vuče konce kako će da živi život, da ima kontrolu nad ovo. To su one stvari koje mene izuvaju iz cipela i jednostavno to me najviše nateralo zašto sam dobio ideju da živim van sistema. To je odgovor na Radevu, na Zoran Balkan Boy, izvinite. A ovo što je Runzo PD pitao, duhovnost i život u prirodi. Ovde ne možeš da živiš ako nemaš tu neku duhovnost, jednostavno ne možeš.
jednostavno se povežeš toliko sa prirodom, toliko ti priroda opusti, preuzme, bukvalno živiš sa njom. Od nas se više ni gušteri ne boje. Evo videli ste zmiju pre neki dan, ona tu spava na terasi, gdje se halo. Ja znam da ona mene neće uvesti, ali ne znam 100%. Ona mora da ide. Meni sleti osa na prst i tu sedi po 10-15 minuta. Ja krenem u kuću, ona mi na prstu, ona mi sleti na uho. Bez nikakvih problema, niko nikog ne dira. Jednostavno, taj neki duhovni život se otvori sam po sebi, u sebi, kada krenete takav neki život, da kažemo, van sistema. I ta neka duhovnost je uvek tu, uvek je bila prisutna. Ako verujete u Boga, još bolje. Mislim, još bolje, još jače, još brže i lakše ćete se prilagoditi ovoj prirodi, zato što je ovo sve Bog stvorio. Ovo nisam ja stvorio. Ja kad jednog dana, ja i dana ne budem ovdje, ako ova kuća ostane kako jeste, mi smo je napravili da bude sva drveta, da priroda uzme sebi i uzet će sebi za 2 godine, nema šanse. Nema šanse da će je videti sa ulice već. Ne vidi se ni sada, a ne za 2 godine. Sve će priroda da uzme sebe što je treba i to je to. Nismo jednostavno ovolicni. Ali opet da se vratim na onaj početak što je Zoran Balkan Boy pitao, što je rekao, zašto sam dobio ideju da živim i kada sam dobio ideju da živim, da živim van sistema. Najjača ideja je došla kada sam došao do saznanja da jednostavno mi nismo slobodni. Da smo mi robovi ovog novog sistema, da mi jednostavno živimo da bi radili, mjesto da bi radili da bi živjeli, mjesto da radimo da bi živjeli. To je bio taj neki deo od mene što sam hteo da podelim s vama, ko je s nama prvi put da se predstavim. Mi smo kanal Nema ljudi, nema ni problema, moja supruga i ja smo preselili iz Amerike u Srbiju, našli smo parče malog raja na planini, iza kuće imamo vodopad, pored kuće nam prolazi potok, iz tog potoka pijemo vodu i pravimo svoju struju. Živimo u kolibi koju smo napravili sami, svi video zapisi postoje na našem kanalu od samog početka. Sve je napravljeno našim rukama, nismo imali uopšte ničiju pomoć, tako da ako želite, ako zainteresuje, pogledajte, da vas pozovemo da se pretplatite. A sad ćemo da krenemo da vidimo da li ima kakve pitanja i da odgovaramo. Za Munske se već obratio, dobro večer svima koliko god vas ima, da ima nek dobro večer za vas. Zoran Balkan Boy kaže pozdrav Nenad i Dani, kao i svima koji prate, pritisnite like. Hvala Zorane. Viktor Babić, pozdrav Nenade, kako imali vrućine kod vas? Brate, nema vrućine, ja sam se smrzao danas, evo, morao sam ovo da obučem, jer ovde na ulici je danas, ne znam koja je bila temperatura, ja sam bio u majici do možda 10 minuta pre nego što sam krenuo ovaj live. I onda kad je, izvinite, čim je sunce zašlo iza brda ovde, automatski je postalo hladno i da vam kažem, uopšte nije interesantno. Meni još i dana kaže obuci se, bit će hladno, ma neće. Boga mi sam trčao da uzem ovo i da bi sam mogao sve da setujem. Evo, kaže mi Rade da na Kiku nešto mala slika, nemam pojma o čemu se radi. Možda trebam da okrenem kameru da je podignem uspravo, nemam pojma. Ajde Rade, ako se tu baci mi na Kik da okrenem kameru pa da vidim. Da kaže Demonek, zato što smo u modernom ropstvu, kaže ti koristi puteve, škole, sve ostalo, mi moramo da naplatimo, pa čekaj. I tamo kad odem sve plaćam i knjige i užiniju, i ekskurzije, i putarine i takse na vozila. Jeste, totalno si pravo što se toga tiče. Moram da se organizujem. Razne dažbine, aj lepo, ja živim u prirodi, ne koristim to, a ti me pusti na miru. To ne može. A šta ne može, ili zato što nema slugu, roba je zato. Ja se slažem s tobom da mi smo, Dana, ja smo i u Americi gledali da nađemo parča zemlje, da kupimo nešto slično, ali ljudi vi ne bi vjerovali koje su restrikcije tamo da nešto uradiš. Možda posadeš pola planine, čitavu planinu i da odvezeš svoju kamp kućicu koja je legalno kupljena i da je postaviš na svoju zemlju
dron će ti doći, dobit ćeš kaznu zato što nisi prijavio da imaš kamp kućicu na svojoj zemlji. Pa ti gledaj sada. Onda će da ti lupi neke poreze, neka čuda, samo da te drži, da te bukvalno istara iz takta da bi odustao. Ništa drugo. Toliko su organizovani da te zeznu da to nije više normalno. Eto, nemam šta drugo da kažem. A u zapad posebno. Kod nas ovdje još uvijek ima slobode. Nelka je s nama, pozdrav, lajke, dobro večer, Nenade, dobro večer, Nelka je za vas. Dano, kaže, pozdrav za Nelka, Zoran, drug moj, pozdrav. Ako imate ljudi kakve pitanje u vezi svega ovoga, pa da krenemo i s vašim odgovorima, ja sam rekao da neću da čitam komentare dok ne budem ispričao što sam hteo da ispričam. Sad ću da pokušam da okrenem ovo, pa možda mi Zoran javi, možda je bolja slika na... Evo ovako, vidjet ćemo. Aj Zoran, ako si tu, izađi, pogledaj me. Evo kaže Zoran Balkan Boy, kaže, meni je Idaho u Americi izvrsna lokacija za off-grid život, mada je Amerika prepuna takvih mesta. Amerika je ogromna zemlja, ali veruj mi, ima mesta gde može, samo treba dobro istražiti. I onda kad nađeš tako dobro, da kažeš, nađeš državu da može, onda imaš te neke njihove kao, kako ti kažem, opštine, onda po opštinama imaš neke podopštine. Sve jedna može da ima neki svoj zakon da te može uštrojiti bukvalno. Evo, upravo sam gledao frajera koji je napravio, koji ima onaj ponton boat. Ima onaj, kako se ovdje to zove, katamaran, ona kućica na ona dva velika plovka, da kažem. Ne sme da bude više na nekim mestima više od nedelju dana na jedno mesto. Ne sme da bude više od dve nedelje na drugo mesto. Ako nije sam napravio, onda ne sme da bude nikako. Ako sam praviš, ne smeš da napraviš da bude previše dobro. Ne može da bude previše dobro. Ako previše dobro, drugi porezi, druge restrikcije. Ma brate, halo, živi. Bukvalno te tera da živiš kao prosjak i onda ti još lupa pecke, zašto ne živiš bolje? Mislim, ludilo je. Ali da vam kažem, ja i dalje tvrdim da u Americi je jako drugačija totalna situacija nego ovde. Ovde postoje zakoni, naravno, ja sam otišao u opštinu pre nego smo počeli da pravimo našu brvnaru. Ja sam rekao da naš brvnar neće biti čvrstih materijala, da neće biti ovoga, onoga, da neće biti veće od 30 kvadrata. Po zakonu mi smo mogli da imamo jedan temelj od čvrstog materijala, zato što je takav je njihov zakon. Mi nismo čak htjeli ni to. Znači, mogli smo jedan temelj da ozidamo, jednostavno nismo htjeli ni to. Sve je na stubovima i gotova priča. Tako da je malo drugačije. Pita Nelka, a kako je bilo živjeti u Americi? Drug, je li opasno onako kako ja smatram na velikom sve dostupno? Nije, Nelka da vam kažem, zavisi gde živite. Može biti opasno i u Beogradu, i u Zagrebu, i Ljubljani, i u Americi. Mislim, ja gde sam živeo, ne mogu reći da je bilo opasno. Ima krajeva u koje jednostavno ne ideš posle nekih sati. Ima mesta gde jednostavno ima ljudi s kojima se jednostavno upuštaš u probleme. Na kraju dana niko nije poginuo, retko kad neko pogine slučajno, ali obično kad neko nekoga ubije, da kažem tako, ubio ga je ne samo zato što je bio na pogrešnom mestu, nego što je jednostavno radio stvari koje možda nije smeo, nije trebao. I tu, mislim, tu više nema neke velike priče, mislim, to je bukvalno tako. A da je opasno, nije opasno, gledaj svoja posla i to si okej. Normalno, koristi mozak. Kaže, Koze Planinsko jezera, kaže, pozdrav, ako nije tajna, od čega sad živite? Okej, nema računa za struju i vodu, ali hrana, odeća, higijena, gorivo za auto, registracija, popravci. Koze Planinskog jezera, nama jako puno malo novca treba za život. Mi trošimo između, da kažem, 80 i 100 evra mesečno na hranu, na internet, na telefon
i na toliko goriva koliko nam treba, bukvalno. Zarađujemo malo preko ovog YouTube-a, imamo nekih donacija, ja sam frizer, ja očišćam nekog u selu, dobijem za jednu frizuru 60 jaja, nama je to dosta 2 nedelje, dobijemo sira za usluga za uslugu, to je to. Što se novca tiče, zaradim nešto na YouTube-u, poneka donacija prođe i to je to, mislim, jednostavno ti ne treba ti toliko novca, ja razumem totalno validno pitanje, a da, s druge strane, i Dana i ja jedemo jedan put dnevno, mi nismo vegani, bili smo vegani 5 godina i više od Amerike, dok smo još bili u Americi i onda kad smo preselili vamo, tako da, a naučili smo da jedemo jedan put dnevno radi naših poslova, tako da kad jedemo jedan put dnevno, nemamo naviku za doručak, ručak, večeru, ne kupujemo sireve, ne kupujemo slanine, ne kupujemo kobasice, ne kupujemo meso nikakvo. Kad nam se jede meso, otićemo u restoran, naručit ćemo 2 gulaša, naješćemo se ko ljudi, gotovo stvar. Frižider imamo, verujte mi da ga još nisam uključio, sam ga samo da bude svetlo unutra. Unutra čuvamo brašno, čuvamo tako to. Normalno, mora se voditi računa kako se novac troši, mora se voditi računa kako se živi. Nadamo se jednog dana da ćemo više zarađivati na ovom YouTube-u, pa ćemo moći i malo više da putujemo i neke stvari. A za sada život je jednostavno normalan. Mislim, šta je, nekome je normalan život da sedi u kafiću, da popije 3 piva. Nama je normalan život da imamo toplo mesto, da nam ne prokišnjava i da imamo šta da jedemo i da spavamo. To je za nas normalno. Ja kažem, uvek kad me malo krene tako neka, kad me uhvati, znaš, hoću više, hoću bolje, sam pogledam onog jednog sakatog Rokija, onog našeg psa. Brate, znaš ti šta njemu fali? Samo da još spava u našem krevetu, eto to mu fali, ništa drugo. Nadam se da sam odgovorio. Auto je dobro, ne kvari se, imam ušteđeno novca i od YouTube-a i od svega što smo radili, nisu sad to neke pare, ali neke sitne popravke, ako zapne tu je, brate, ako se pokvario se, neću ga voziti dok ne budem imao novca ga popravim, gotovo stvar, mislim šta. Dane ja se ovako natežemo po 3 nedelje, nekad idemo samo u nabavku. Mi bukvalno možemo 3 meseca ovde da sedimo, da za 3 meseca nadam se zaraditi koliko mi treba da ga popravim. Ako je riknuo, brate, riknuo, kupit ću biciklu, pa Rade Wolf, ne znam jesi tu, brate, prodaćeš mi jednu svoju biciklu, pa idemo. Stvar navike je najopasnija stvar, ljudi naviknu na neke stvari i onda misle da ne mogu drugačije, ali verujte mi da život može biti mnogo jednostavniji, mnogo lepši kad je jednostavniji. Nadam se čujemo dobro, stavio sam ova 2 mikrofona ovde, tako da. Kaže Viktor Babić, Nenade, imaš veliku sreću što si našao ženu koja ima isti pogled na svet kao ti. Viktore, slažem se s vama, jer da moja Dana nije takva, od ovog ne bi ništa bilo. Jednostavno od ovog ne bi ništa. Niti bi ja ovde sad sedao i pričao ovako s vama u ovoj prirodi, najvjerojatnije bi i dalje živjeli u Americi ili bilo gde, nemam pojma. Jednostavno, Bog nas je hteo spojiti i dovesti ovde, to je to. Ja jednostavno samo njemu mogu zahvaliti za ovakvu ženu i za sve ovo naše okruženje, za sve ovo što imamo. Jer ovo čovjek ne može da smisli, ovo se samo dogodi. Ali jeste, osjećam se privileged što sam našao suprugu, što mi Bog podario Danu, ništa drugo. Reprezenter kaže, da li si razmišljao da pokreneš neku proizvodnju hrane? Nisam, zato što nemam prostora, brate. Mi ovdje imamo jako malo zemlje i živimo na jako malom komadu zemlje. Sve oko nas je državno zemljište, ovo je jedino parče privatne imovine na čitavoj strani planine. Tako da, a sve je, brate, kamen na kamen. Evo, ja sam sadio luk pre, ne znam ja više koliko, ja sam metar sa pola metra, ja sam, brate, razbio tu zemlju pa 1-2 sata samo da očistim od kamena. Ja sam, može bukvalno jedna kolica za beton možda napuniš sa tim kamenčićima i to do vrha da napuniš koliko sam ja samo dato izbacio. Znači, za neku veliku proizvodnju nema šanse, ali
najiskrenije ti kažem, sve više i više i dana ja pričamo da više i ona sadila i onaj krastavac i paradajz i evo ga rani kupus, čekamo ga vidite, evo ga rani kupus, danas ga je baš posjeća malo, isto on raste, brate, pa raste. Sve više i više razmišljam da odvojim jedan deo ove naše planine, da ih tako nazovem, i da pokupim svog onog jestivog korova, ono što ljudi prskaju po dvorištima, i da zasadim na jedno mesto. I da znam da uvek tu toga ima i mogu vam reći, ja to mogu dana, ja možemo testi svaki dan, to nije nikakav problem. Tako da za neku proizvodnju hrane baš nema mesta. Ja sam jedno vreme mislio zečeve, da držim, zečevi su, kažu ljudi, sa dve ženke, jedni muži, ako možda imaš meso čitavu godinu, istina, nisu uopšte zahtevni, mogu biti u kavezu, ne moraš, bukvalno malte ništa ne moraš, ako njih rastu kopacavi, razmnožavaju se kopacavi, rastu, brate, na brzaka, ali brate, treba to ubiti. Nije problem meni očistiti, treba to ubiti, ja to ne mogu da ubijem, o tome se radi. Tako da onda bolje, brate, šta će mi, brate, da ja ne mogu, bre, evo ja kad razmišljam samo treba da ubijem jednog zeca, dok sam gladan, brate, sve druga priča, razumeš, onda su, što bi rekao, rukavice su skinute i idemo u napad. Ali ovako kako sad situacija stoji, ništa od toga. Kad ćeš veliki točak da montiraš? Mislio sam danas, nešto mi se nije dalo, mislio sam sutra, moram sutra sa danom da odem do prodavnice, evo, malo pošto sam rekao, već 2 nedelje se nagađamo kad ćemo prodavnicu, ajmo, nećemo danas, nećemo sutra. Bila je kiša, prekjuče je ovde bilo 16 stepeni preko dana. Ja u 16 stepeni ne ulazim, brate, potrebno da bude mokar. A prvo što moram da uradim, reprezenter, to mi je prvo što moram da uradim, to sam mislio da uradim danas i da snimim, da postavim za video za četvrtak, moram da očistim taj deo planine gde će da bude ram za drugu stranu osovina. Jer to je sve ona napadana zemlja, to ništa nije stabilno, ja to moram da očistim, da dođem do prave stene i onda na nju da prišpustim nosač. Onda, brate, uskoro, ja se nadam, ne znam koje, ja se nadam do kraja jula bi trebalo sve da bude u pogonu, a da vam kažem, uopšte se nešto i ne žurim se, evo, sve radi kako treba, evo, dinama prolupala, brate, radi, puni mi, izgleda se regler zaglavio, priči, brate, diže mi struju na 16 volti. Ustao pre nekom noć, izašao, otišao, krenuo, već se pogledam, on meni digao baterije na 15,7 volti, akumulator, pa će mi zezna i to. Ma jok, rekao, sipirao, sišao dole, zaustavio vodu, 3 dana nisam, evo, ni sad točak ne vrti. I sad je zatvoreno, nije zatvorena voda, ali sam zaustavio točak, jer sad imam previše struje, eto ti fazonu na planini, ili nemaš dovoljno, ili imaš previše. Tako da, za ono što nama treba, mi smo super, inverter, rekao sam da je riknuo, juče je došao prijatelj, pokupio da odnese kod svog električara, da mi neki mikročip, nije mikročip, nego tranzistor neki je riknuo, to da mi zameni i da se vratimo, brate, što bi rekli, nazad u biznis na regularni 230 volt. Da, i to me isto zaustavilo, to mi je pola dana mi uzela to, što nisam odmah krenuo da postavljam taj točak. Kaže Zoran Balkan Boy, tako je Viktor, nismo svi tako srećni. Polako ljudi, pomolite se Bogu i zatražite od Boga, ali morate znati šta želite, ne možete samo kaži daj mi ženu. Moraš tačno da mu, što bi rekli, da mu kažeš tačno šta hoćeš. Verujte mi, mislio sam da napravim video, mislim sam, ali sešćemo dana ja, napravit ćemo video kako smo se upoznali i sve, njenu stranu i moju stranu priče. Pa će i toga biti. Kaže, Nelka, Nenade, hvala na odgovor, nema na čemu, Nelka, hvala vama na pitanje. Maglaj produkcija kaže pozdrav iz Bosne, pozdrav za Maglaj produkciju, sve najbolje, hvala vam što ste sa nama. Šta imamo ovde? Ian Stefan, mogli biste reći da je ova planeta otišla pip, nije šala, ozbiljno mislim. Jeste, brate, kraj sveta, ako nas samo kraj sveta može spasiti. Mi smo toliko, brata, zaglibili, ja ne mogu da verujem da je
ovolika gomila naroda dozvolila ovolicnoj grupici naroda da nas kontroliše. Samo da se objasnim odmah, time out. Ne zovem na bunu, ne zovem ustanak, ne zovem ni na šta. Ja samo ne mogu da razumem da smo svi mi dozvolili, svi smo dozvolili da nas grupica ljudi kontroliše, da nam kaže kako će biti, šta će biti, pa malo, još malo pa će biti kad moramo da pišemo i da se tuširamo i da jedemo. Brate, ne znam šta je ovo više. Čuj da meni treba pasoš da ja idem. Što Srni ili Jelenu ne treba pasoš da ide s jedne strane na svet u druge? Ako što ptici ne treba, zašto meni treba? Zašto? Čega se ta zemlja boji da ću ja ili ti ili bilo ko šta da uradi? Onaj nenormalni svakako ne dolazi preko granice sa normalnim pasošom, on pretrčava. Onaj ko je rešio da napravi zlo, on nije legalno došao u tu zemlju svakako. Brate, uđeš, odradiš svoj posao, razumem, ne daj ljudima da rade, ne daj im zaštiti svoju ekonomiju, to razumem sve. Brate, hoće čovjek da dođe posle, čuj, treba mu viza, jebote, alo bre, treba mu viza, tebi treba odobrenje da ti uđeš u moju zemlju. Ne pričam samo za Srbiju, pričam za sve zemlje, Srbija još i najbolja što se toga tiče. U neke zemlje, brate, čuj, za Ameriku čekaš vizu, bre, po 3 meseca ti odobri, ma daj bre, ljudi bre. Ko najjači ste Amerikanci na svetu, bre, živeli, brate, ali niste bre, ni vi toliko dobri, bre. Znam da si ozbiljan i ja se slažem s tobom. Miloš Đokić kaže Nenade, kaže haj. Miloš Đokić, Miloše, Koze Planinskog, hvala na detaljnom odgovoru. Nema na čemu Koze Planinskog. Sve što imate pitanje, molim vas, pitajte. Veliki pozdrav iz Kragujevca, pozdrav za Kragujevac, Svetlana, hvala vam što ste s nama. Na brzaka ću ponovno da ponovim, ako ste prvi put sa nama, supruga i ja smo preselili, živjeli smo u Americi, ona je Amerikanka, živjeli smo u Americi, ona je dobila genijalnu ideju da mi selimo iz Amerike, pošto je tamo već postalo i tako da smo došli, sad trenutno živimo u Srbiji, živimo na planini, živimo van sistema, proizvodimo svoju struju, pijemo vodu iz potoka, sa vodopada i pokušamo da živimo najslobodnije što možemo da živimo. I mogu vam reći da mi je drago što živimo takvim životom, jer sada moram da se vratim u grad, Boga mi bilo bi čupalo, najiskrenije bilo bi čupalo. Ne znam, brate, evo, samo kad pomislim, mene panika hvata. Mene panika uvijek kad treba da idem u grad, brate. Ja posle pola sata otkinem, brate, meni mozak preključa, samo režim jebote, samo bi se svađao s njom, ona žena ni kriva ni dužna. Dana je bila inicijator ideje, upravo sam to rekao da ima nek. Dana je sve, brate, pogurala. A kaže Miloš Đokić, opet Nenade, Miloše, Dana je bila inicijator, mi smo tad živjeli u Americi, bilo super, brate, pravili dobre pare, ali, brate, hrana počela da otkida, kako je to đubrati, brate, to otrov ti daje, bro. Ona mi je, zbog nje sam postao vegan, ja nisam ni znao šta je vegan, ona kad mi je rekla ja sam vegan, ja mislim to neki novi trend, neki novi fazon, nemam pojma. Ma jok bre, stvarno, vegan žena, očistili se, brate, jebote, ja nikad više energije u životu nisam imao nego tada. I sada, mislim, to je to. Ali kad je ona rekla, ovo ovdje više ne ide kako treba, iako pravimo tolike pare, ma nije ljudi bre uopšte, niti ona niti ja smo u vezi novca, nama je novac potreban da platimo osnovne stvari, to je to, idemo dalje bre, bukvalno idemo dalje. Nisam odgovorio Koze Planinskog jezera, još taj deo sam zaboravio. Kad kažete za garderobu za novac, evo sad ću da vam kažem, sedim ja s Danom i pričam i kažem joj, jebote, imali smo belgijsku ovčarku, pocepala mi obe zimske jakne, nemam brate ni jednu, dakle jebote, treba mi zimska jakna, stvarno mislim, ona me kupuje nova, mislim, na Ovdiću planini da budem, šta će mi nova, razumeš, uništit ću je u 5 minuta, rekao ne znam šta da radim. Otišao za Beograd kod mame, od brata sin, bratića, tako, imam jaknu, ako ti nije glupo da uzmem, što mi glupo, treba mi jakna. Mama izvuče jaknu,
čuva neko dedo, dade mi jakne, eto, ja 2 zimske jakne dobio 5 minuta. Onda pričam sa Danom, kupila mi Dana dok smo živjeli u Americi, kupila mi Skechers-ove patike, ne propuštaju vodu. Kiša pala, meni mokri prsti, nisam čak ni u baru stao. Pričam, kažem Dani, joj, trebaju mi bre dobre, ne one baš čizme, i one gumene čizme, nego trebaju baš one kao cokule, znaš, ovde kad se pentiram po ovome, ne znam, rekao, moram negdje, moram malo štediti para da kupim. Odem u Hrvatsku kod rodbine, meni moja Nada, 2 para, brate, novih, novcijatih cokula da. Eto, Bog radi, brate, Bog te čuje, ono, sve je otvoreno s njim. Bukvalno, eto, ja nisam čak ni pitao, ni tražio, a to samo se dogodilo. I to sedimo, niti sam ja spomenuo, niti mami, niti Strahinji, niti Nadi, nikome tamo nisam ništa spomenuo šta mi treba. Sami ljudi kažu, imam, jel ti treba? Bravo, odlična stvar. Imaš još? To sam teo još da govorim. Treba početi držati koze, one su jako korisne ako imaš puno trave, oko kuće one jedu travu i daju mleko. Viktore, nemam brate travu, ali imaju oni ovdje šta da jedu, a s druge strane, ko će bre da juri koze bre, ovdje po planini? Mi živimo na 2,2 ara, mi smo gradili naše, ovo crno iza mene, ovo je naša ograda, evo to. I da ja pustim sad koze ovdje na planinu, pa njih Bog više neće naći. Ja teo morke da kupim, one, znaš, pa da, morke nešto vrište, samo da krpelje pokokaju. Onda skontam, rekao, pa nećemo li njih više nikad vidjeti. Preko aj kupit ćemo, preko da uzem patke, znaš, pa da je pustim ovdje u potok, bit će super. Pa i one će na reku da odu, pa ma jok bre, šta da radim s kozama? I onda zimi treba nešto da ih hranim, i oni mogu. A brate, obrstili bi mi ovo sve ovde, ovo bi izgledalo ćelavo. A da ti sam kažem, nisam nikad muzao koza, ne znači da ne bi znao, naučili bi. Ali kažem ti ako nekad u životu nešto baš zapne i zatreba, nije nikakav problem, sve se to može, sve se to i nauči sve. Ali nije loša ideja, Viktor. Znam, Zoran Balkan Boy mi govori kako se, što se tiče zeca i svega, znam sve brate, znam kako se jako brzo skine koža i sve, čekaj ovo ću da pustim, zato što ima neka jedna reč, on je blokirao čitavu poruku. Da smo stali, aha, gledao sam ja video, kad sam tada uzmem zeču, gledao sam ja video, jako se brzo očisti, može se koža uštaviti, može se prodati koža, može se dosta toga napraviti od te kože. Sve je to, brate, opušteno kažem, fair game, super stvar. Ali mislim da mi stvarno ne treba, tako da, šta je ovo? Aha. Ne treba mi, ne moraš mi slati video, gledao sam video, baš je lako, znam da se brzo može i vrat slomiti, sve to stoje, ali nisam jednostavno nisam, nemam srca, brate. Jesi razmišljao kupovini pšenice ili spelte da menjaš sve brašno, mnogo jeftinije i zdravije? Da ti kažem, nisam, jer nemam opet prostor me zezat, nemam prostora, ali treba to držati negdje. Ja odem u Mere, u rusku prodavnicu, kad smo skoro bili, 90, koliko je bilo, 39 dinara je bila, da li je 39? Ja mislim da je 39 dinara bila kila brašna, tip 500, što ja mesim i hleb i pizzu, pravim i Dana pravi kolače, da ti iskreno kažem, jeftinije me za sada, kad znam da je u pakovanjima, kad znam da je zatvoreno, da se ne zezam, ali opet, ne daj Bože, neke gluposti ili nečega, sve su opcije postojeće. I planiram uskoro jednu pećinu da završim, da skopam i onda bi imao prostora i da lupam i da uzem pšenicu i da samiljam u mlinu i da donesem kući i još bolje. A s tim onda navočim i pacove, a s pacovima dolaze zmije, a sa zmijama dolazi imam one i velike pace, one vodene. Ma joj, hiljadu neke druge problema se stvara s njima. Mada ovdje u šumi i oni se jedu, ako stvarno dođe do nekih velikih problema, da nema hrane, brate, sve se.
kako kažu Kinezi, sve što ima kičmu okrenut prema nebu, to se jede. Ali nije ni to loša ideja. Kaže Damon X, i uvek kažem ljudima koji su u nekom problemu da je to trenutno da briga za par godina neće ni razmišljati, o tome, ne sekiraj se, ne ubijaj sebe zbog nešto što ne možeš da kontrolišeš. Ma naravno stvar, ništa, nema razmišljanja uopšte, mene baš briga, ali iritira me, mnoge me stvari iritiraju, ali šta da mu radim, na kraju dana došao sam ovde da ne razmišljam o tome što god da se događa u svetu, brate, ako nas strefi, strefilo nas je sve, ako me ne strefi, nije me strefilo. Ko je predsednik, ko nije predsednik, ko je potpredsednik, ko je predsednik u Americi, ko je predsednik u Srbiji i Hrvatskoj. Znaš koliko me interesuje, brate, ja sam televizor gasio 2001. iz razloga. A to problemi i ta čuda, problemi će postojati, uvek će postojati, ali najveći fazon što mi sami sebi kreiramo većinu naših problema i onda smo sami sebi, ne mogu reći sami sebi krivi, ali u svakom problemu imamo i mi dosta utjecaja. Ako hoćemo da budemo iskreni sa samim sobom, ali kako god. Kaže Zoran Balkan Boy, stvarno bi bilo zanimljivo vidjeti kako ste se vi dana upoznali, Nenade, svaka čast onome ko je pitao. Mislili smo, ne mogu sad setim ko je pitao, zar nisi ti pitao Zoran Balkan Boy? Ne znam. Stvarno bi bilo zanimljivo, da. Mislili smo stvarno i mislio sam da postavim dve kamere ovde i da snimamo u isto vreme, da pričamo o tome i da onda moram onaj subtitle da uradim, pošto žena priča malo srpski, ne priča nešto ekstra. To ne bi niko razumeo, onda moram i subtitle da dodavam i sve to, ali mislio sam da napravimo video u vezi toga. Možda bi vam bilo interesantno. Kaže Miomir Ognjanović, da. Ako ne treba mladima, nama starima i ovako i onako. Pa jeste tako. Mladima, da vam kažem, i mladim i što treba i što ne treba. Treba, brate, znaš šta. Ali, što ja kažem, šta ti stvarni treba, jebote? Navukli su nas, brate, sa televizijom da ti treba novi telefon svaki 6 meseci, godinu dana. Navukli su nas da je najbolji auto onaj što lepše izgleda. Ma ljudi, bre, izgubili smo, bre, cenu sami za sebe, o tome se radi. Izgubili smo svoju vrednost, zato što smo našu vrednost uložili u nečiji kredit. Ono koliko vredimo smo dali nekome da kontroliše, našu vrednost smo dali ruke ljudima da kontrolišu naš život. To je to. Zašto? Zato što želimo kredite, zato što želimo da živimo bolje, da ne znam ni ja šta. Aha, vidite fazona. Gledaj šta ima, vidi ga, vidi kolicom svetlo je. Jel vidite? Pogledaj. Rastura, brate. To mi je sa gimbal došlo, sad ćemo ovako da ga stavimo. Da se vidim, pošto vidim da je malo već počelo da se gubi da se malo pikseli stvaraju. Evo ovako da se vidimo bolje. Umetnički. Kaže Omerta, sve si objasnio, ali nikako od čega živiš. Od ljubavi, brate, kako od čega živim? Objasnio sam od čega živim, niste možda bili tu. Živimo, mislim, jel mislite finansijski ili od čega živimo? Od YouTube-a živimo i što odem, ošišam ljude, zamenim frizuru za hranu i to je to. Ako ne odgovaram dobro, Omarta, molim vas, ponovite pitanje, šta mislite od čega živiš? Ili ja živim od hrane, od vazduha i od vode. To je za mene od čega živim. Damon S. kaže, samoća je zavisna kad vidiš koliko je lepo u miru i tišini, kad vidiš koliko je lepo u miru i tišini, bez svađe, bez galame, stresa, ljudi jako je teško vratiti se nazad u sve, to jeste. I da vam kažem, nije ovo samo za, mi nismo nikad sami, u tome se radi, jesmo sami, ali mi se osjećamo da smo nešto
u samoći, razumeš? Ono, uopšte mi nemamo tu neku... Sa ljudima smo čitav život proveli, tako da ljudi nam ne fale što se tiče toga da budemo na socijalni ljudi, što se tiče te samoće. Ono, da moram da vidim ljude, da moram da razgovaram s nekim, da... Ja pričam s Bogom svaki dan, Dana isto, ja i ona pričam svaki dan. Kad imaš soulmate-a sa sobom u životu, meni ne može nikad dosaditi, ja se ne mogu... Evo, mi se ne razdavamo 24 sata od kad smo otišli iz Amerike. Mi smo 2019. krajem godine otišli iz Amerike, mi smo konstantno zajedno. Se posvađamo, naravno svi se posvađaju. I kad ne živiš nekim po čitav dan, 24 sata dnevno, posvađat ćeš se. Ali najiskrenije, to je to. To je to. A što kaže, znaš, samoća. Ljudi bre budu osuđeni na samicu, bre, pa bude samica po 7 godina pa preživi. Šta? Nemaš, okej, brate. To je to, brate. Nemaš šta. Kaže da ima kaže, za odeću je danas najlakše, najjeftinije, ima svega tipa za 20 euro, second hand obuće, se obuće od glave do pete i to još kvalitetnom odećom. Jeste, brate, evo, ja sam skoro pričao sa jednim likom iz Brazila, čovjek kupio sebi jaknu, cokule, ne znam, bre, 4-5 finih stvari, baš se fino obukao za 3000 dinara na Temu. Došao sve, brate, sve super izgleda, jebote, rekao ono, jebote, ovo dobra stvar, pravo, jebote. Kaže, koze, Planjsko jezera, povrće, ne treba ti puno zemlje, pokosiš travu i po principu trag biljke možeš i na kamenu sejati. Ma znam, brate, pa ima to da. Nema, ovde nema trave, ja nemam kosačicu uopšte. Ja mačetom kosim travu ispred auta. Nema, ovde sve puzavica, imamo dve vrste puzavica sve ovde i kamen, brate. Kamena. I humus. Sve između kamena i humus. Crna, pravo dobra crna zemlja. A mislim sam da napravim mali ribnjak, pošto voda konstantno prolazi, mislim da ogradim jedan deo ovde dole, a to ću da sačekam kad budem onaj veliki točak postavio, da vidim gde tačno mogu i šta mogu da ogradim i mislio sam da vidim s ovim ribarima, nekim koje ne znamo ovde, ako uhvate, a otko znamo, babuška je dobro, mislim sve jednu ribu bilo koje da ubacim unutra, kad mi treba samo da uđem dole i da uzmem i to je to. Evo, kaže reprezenter, upravo o tome pričam, možda uzgoji šarana, imaš potok vode, eto, upravo sam sad rekao, nisam mi pročitao pitanje. Eto, šaran, babuška, bilo koja riba, brate, som, dobro som i ne može, on raste veliko, ali imam dovoljno prostora da mogu lupam 5-6 šarana uvek da imam tu, neću ni ja ribu jesti svaki dan, da živim na brodu, da živim na čamcu, kao što sam nekad i to želeo da radim, onda bi, brate, jeo ribu svaki dan. Onda bi, brate, sio noću, bio bi pun fosfora i svega nečega. Kaže, o Marta, lako ti je da palamudiš kad baba ima penziju. Slušaj, Marta, za ovo palamudiš, sad ću ovako da ti uradim. Hide user na this channel. Ćao, Marta. Ja takve priče ne razgovaram. To je to, brate, doviđenja. Lola iz Kola, pozdrav Lola iz Kola. Ovo vam je naš dobri Lola Bekrija. Živi frajer u Americi u autu. Pogledajte njegov kanal, brate, rasturam. A ono je o Marta, ukinuo sam ga kogod daje. Pa neka... Evo, dobro, drago mi što sam ga ukinuo zato što nešto priča. Kaže, samo da Nada poživi. Koja Nada, brate? Ti si provupo čovjek. Koliko ćeš ti palamuditi? Ne budale. Zamunski, dobro večer ljudi, evo je naš dobri Zamunski je s nama. Evo čovjek, evo ga, pravi čovjek koji možda živi van sistema. Samo solarne panele udari. Čovjek ima, brate, svoju malu, nije farma još, ali bit će farmica svinja.
ima svoju baštu, čovjek sa ženom seli, brate, na selo, bukvalno, on je bliže da bude van sistema nego ja. Ja već jesam, što se tiče van sistema je po onome da nisi priključen na struju i na vodu i to je to. A on bliže je meni, bukvalno. Voliš da pešačiš i koliko najviše kilometara možeš preći peške. Viktore, da vam kažem, nemam problem pešačenja, koliko kilometara ne znam, ili ja, brate, kad krenem da pešačim ovdje u Foj planini, ja krenem, brate, ja idem. Sad, koliko je to kilometara, sve je uzbrdo, sve ovako. Koliko je to kilometara, nemam pojma, ja telefon ne nosim, ja to sve ostavim kući, ponosim samo mačetu, ako ne daj Bože, izletim neka divlja životinja da se malo porokamo i to je to. Koliko kilometara, verujte mi da ne znam, a mogu, brate, čitav dan da hodam, snage imam, što s toga tiče snage imam. To mi ne fali. Kaže koza Planskog jezera, kaže koza ne više brste nego pasto, ne moraš ih loviti, uzmeš limenku i napuniš nekim žitaricama, brzo ih dresiraš. Zadoriš se i trče prema tebi. Znam jer držim koze, štala je najjednostavnija. Nemam, brate, prostora za štala, ovo je pravo cool, sve sam to neko video u glavi, sve to što ste sada rekli. Nemam mi, brate, gde, eto, to mi se radi, nemam gde, jednostavno nemam gde i ja mislim da bi to bilo mučenje za nje, a stvarno ne želim da mi obrste i ovo lišće, ovo granje ovde, stvarno, videli ste sami kad snimam koliko je to, bre, koliko je ovde hladnije, samo radi svega toga, jer prošle godine je bilo 42-3 stepena je bilo na ulici, kod mene na terasi bilo 28. Mi smo pre te 2 godine, je li to bilo prošle godine, prepušta, više se ne sjećam ni ja. Ja mislim da prošle godine je bilo. Tolika je bila vrućina na ulici, ljuda, ja niste mogli da stojite pored auta. Bukvalno kad uđete u naše dvorište, kad prođete kapije, automatski temperatura padne bar 10 stepeni. Kad se popnemo terasu, od ovog vodopada, ovaj hladni vazduh, evo, bukvalno rastura, nevjerovatna stvar. Kaže, Drago, pozdrav Drago, kako ste, šta? Ste dobri? Moji su roditelji držali koze, ja sam ih muzao, koze Planskog jezera, slažem se, ali ne mogu da zamislim Nenada kako muze koze, ma ne vidim ni ja, brate, sam sebe. Kažem ti, ne da je Bože da dođe do nečega, brate, sve radim, i zmiju bi, bre, muza, jebote. Zoran Balka Boja, nisam ja sebe mogu zamisliti da muzem koze do pre godinu dana, ali eto muzem, odlično ste, brate. Pozdrav za Danu, legendu koja sama sklopi i namontira vrata. Brate, mogu ti reći da je Dana odradila momački posao. Zemunski bio si ovde kod nas, vidio si kako se naša vrata, na Komarnik je bio bez veze, na mrežica. Ovo što smo uzeli, brate, ima normalan ram, sad to moraš da... Morala je bukvalno još jedan ram da napravi na vrata, štok što bi rekao. Napravila žena sve, jeste, brate, bila ljuta na mene, jer ja to ne držim kako treba. Ja nisam je dodao šrafciger kad je ona žela, ma naš, dobri stari fazoni, ali sve je to okej. Sve je to super. Šta sam uradio? Dobro. Aha, jes, brate. Nije mi bilo live-u, ali uvek pratim, tu sam. Drago, hvala vam puno na podršci, hvala puno na svemu. Moram samo da vidim da li sam, hvala na svemu, ali brate, stvarno ne vidim ja sam sebe kako ne vidim ja sam sebe kako muzem koze, najiskrenije, mislim nije to ništa bez veze, mislim nego jednostavno, znaš kad čovjek nešto nije nikad uradio i sad jedanput ja treba da muzem koze. Ne znam brate, da se ne posvađamo. Kaže, sviđaju mi se ta vrata, koliko koštaju, ali su i kvalitetna. Jeste, uzeli smo u Radi sam, ja mislim, jeste, u Radi sam smo uzeli 250 € su bile jebote, ali su, brate, jesu kvalitetne.
Mi smo imali, ne znam, jesam ti poslao video, onaj vodeni pacov, onaj brekomačka, kako mi progrizao mrežicu i krade hranu od našeg Rokija u sred noći, u 3 ujutru. Ja vidim ujutro, bre, fali hrana od Rokija. Znam da ovaj ne jede noć, ovaj spava, ovaj brat spava 23 sati dnevno, čuje on sad noći da ustaje da jede, čuo bi ga. A kamera mi je nameštena da hvata nakon, ne znam koliko, može i po kilaži, po visini, po ovim, po ono, ja skinem sve te restrikcije da vidim. Istu noć, brate, kamera ga uhvati kako je, nisam ja ni vidio da je on progrizao mrežicu najveći, pazi, ja to nisam ni gledao. Tačno, brate, kroz rupicu pogleda unutra, ukrade i pravac napolje. I to Roki spava pola metra, metar, da kažem, metar od njegove hrane. Niko, brate, ništa nije čuo. I nije što će on doći da uzme hranu, nekad daću moja napolje hranu nek jede, nego jednostavno ne želim da mi ulazi u kuću jer sam nafura da te treba da se useli, šta će onda s njim, treba da ga ubijem jer ni to ne ide. Meni je bilo fascinantno da je Dana sama izlepila, ma da, brate, bre, ispila čitav grad uzduž. Ja ste, brate, ono potrebo, vi ste videli 15 sekundi. Ja ste, brate, ono potrebo, da ti kažem, nije bilo lako, Pa vi ste videli koliko, 14 minuta od 5 sati snimanja, ništa drugo. Nije bilo lako, još ja rekao, dajte pomognem, a jok, ne, furaj, čao, pomoći, što je to. Ali je dobro ona testera, znaš, a riknula mi onaj Ryobi mi riknula, pa možda sam ovako, ne znam se vidi, možda 10-15 cm da sam s njom, ali nije čak mogla i čitav onaj nož da prođe do kraja, ali nije nož dovoljno visok. Dugačak u stvari. Tako da je ništa pametno nisam ne radio, čisto samo izvukli liniju i polako, brate. Jesam ja krenuo sa druge strane, baš bilo komplikovano i krenuo 2 cm i onda je ona nastavila, brate, i polako. Mislim da to ni da snimam čitavo, mislim, nije to baš toliko interesantno. Nego recite, imali vrućine kod vas? Kaže Viktor Babić, koje životinje bi se najviše prepao kad bi se sreo s njom? Najiskrenije, brate, imam problem što se ne bojim ničega. Tako da li bi se prepao, verovatno ne bi, da me iznenadi, to bi bila druga priča. Znaš, kad te brecne, ali da se sad nešto prepadnem, ne verujem da bi se prepao, a ne bi mi bilo prijatno, brate, sad da mi izleti medved, razumeš, da ne znam ja šta. Vukovi me ne plaše, oni su mi kokerovi, odrastao sam u Beogradu, pored onih lutalica, brate, što naučio sam nogom da išutam kako treba, a medveda i nemamo, a brate, ako letiš medveda, nema tu šta se prepadne, samo se pomoliš i kažeš, evo me stižem Bože, on te sredi, brate. Zato je nosim mačete, to bar malo da se i on pomuči, ako me nešto napadne. Ne bojim se, jednostavno, taj problem imamo od malih nogu, da se jednostavno ne bojim ničega. Ne bojim se smrti, ne bojim se umirati, ne bojim se povrede, ne bojim se drekavca, ne bojim se, jednostavno se ne bojim se. I Dana, verujte mi, ja mislim da se ni ona ne boji. Nema čega se bojiš, šta, umrećeš, ok, idem kući, brate, gotova priča, šta sada je? Kaže Zoran Balkan Boy, video sam samo 2,5-3 cm ide u dubinu. Ma da, bre, ništa, onaj nož od one testere, nikakav, brate. Baš nikakav. Nije da je nikakav, jednostavno takva je testera, ne može veći nož, ona testera je bila boli glava. Testerom čitavu kuću i 2 terase napravila i pomagala komšijama, kakve poslove nije odradila, nije normalno. Baš ogroman posao odradila. Riknula, evo, nemam vremena i da se poigram sa onim motorom, da skinem onaj zrčanik, imam novi motor, samo da prebacim sa jednom na drugi i da ga spakujem, opet imam testeru, nije problem. Ali baš mi treba tester. Ako baš ne može, onda ništa. Kako se zove iz Lidla, onaj alat, Parkside, brate, ona
ona aku od vrtalice za gume, brate, ona mi je isto kuću napravila. Samo sam kupio one nastavke da mogu da stavim za šrapciger, za gidore i tako to. Brate, opasna stvar, dobar alat skroz, a nije skup. Kaže Alen, ne boj se drekavca, to bre, ma kakav drekavac, brate, bre, neka ga. Sinoć sam ja negde morao da idem nešto prijatelju da pomognem i jutros mi kaže Dana, kaže, a jebot što nešto kaže vrištalo iz potoka. Rekao, došao drekavac, kaže možda je. Pa rekao, vrištalo iz potoka, rekao ti meni sad to kažeš, što mi nisi zvala, pa kaže šta bi ti uradio, šta, ti bi došao da bi jurio nešto po potoku. Pa ne bi rekao, bar bi možda isprepadali bi jedni drugi, razumiješ, ono, neko bi se morao povući. A čuj, rekao, kažeš isprepadali, a nije ni vrata zaključala, vrata otvorena, jebate. Ma kaže, šta ću, pa šta, da nek dođe gotovo, šta, nema priča. Je Dano, rekao, ubi me, ženo draga. Kaže, Slave Trajko, kaže, evo je mene legenda, malo kasnije, ali tu sam, pozdrav svima. Slave, hvala vam što ste s nama, pozdrav za vas, dobro nam došli. Slave, videli ste naslov, pričamo o životu van sistema i šta me je navelo, ali pričamo i o ostalim stvarima, pričamo inače o životu van sistema i kako se snalazimo i sve. I pitaju ljudi kako i od čega živimo i tako to, eto, čisto drago mi da ste tu, pa ako imate kakve pitanje, molim vas. Kaže Viktor Babić, ja upravo jedan kolač od trešnje i gledam ovaj live. Viktore, što je Dana napravila kolač od trešnje, otišli smo na jedno mesto, kupili smo trešnje od frajera i blizu je tu i Dana napravi kolače sutra dan i mi im odnesemo od njegovih trešnje. Brate, a ne da ih je napravila, nije što je Dana, nego je, brate, napravila boli glava. Ja sam se odrao, nju zub boleo, jedno je trebala da ide da vadi umnjak i još jedan pored njega, on nije mogla da jede. Kaže, jedi ovo sve, pokvarit će se. Meni žao Dane što ne može da jede, a meni napravila, brate, odvalio sam se. Ali jesu, brate, jesu dobro napravila, stvarno. Od trešnje, brate, najbolja stvar. Kaže prezenter, dokle god postoji mere, prodavnice ne treba ništa proizvoditi, ne isplati se. Bukvalno se ne proizvodi. Čoveče, mi origano, mi sve začine kupujemo u merama, jebate. Origano, bre, kesa loka koliko te košta ona mala u lupom u Maksiju, ne znam ja šta. Mi odemo, brate, Dana nakupuje, bre, tih začina i u teglama, u staklenim teglama sve drži, da ne povuče vlagu. A brate, bre, mere boli glava. Neke stvari su đubre, ali brate, neke stvari su dobre, ono. A ja volim je one, ako reprezentar, ako ideš u mere, znaš one najjeftinije, one virše, one za 236, ja mislim, dinara. Ono đubre, brate, od onih viršli. Joj, brate, meni se tako ne jede, to uopšte ne pada mi na pamet, jedan put ovako 3 meseca nešto udari da mi sjedu viršli. I kupim je ono kilo, moja Dana pojede 4, Roki pojede 2, a ja pojedem sve ostalo. Bukvalno se razbolim, brate. A one, brate, ono je tako đubre, ono je ono što od mesa poispada, pa s onim džogerima naturaju onaj slivnik, pa izbuku onu mrežu, to su viršle. Užas, brate, užas. Manja Valerija kaže, pozdrav svima, pozdrav za vas Manja, drago nam je što ste s nama. Hvala ti, Slave, nisi trebao, hvala ti puno donaciji. Evo i da objasnim, evo još jedan odgovor. Pošto se Slave pitali od čega živimo, kako plaćamo hranu, kako je, baš sam rekao na YouTube-u zaradimo koliko nam treba, sad nije sada, imam, izvinite, rašte mi zbrka, pravu nos zlaka. Evo Slave, hvala vam puno što ste donirali, niste trebali, ali evo još jedan dokaz da kako plaćamo račune. Doduše YouTube uzme pola od ovoga, ali sve je to okej, brate. Sve je to okej, ne želim se.
koje voće najviše voliš da jedeš? Viktore, sa voćem nisam dobar prijatelj, nikako. Volim mango, to mi je, ali nemam uopšte želju da kupim voće. To me najviše zeze. Uopšte nisam ono ljubitelj voća. Ali imam ovde, evo, dud, prirodni, onaj divlji u stvari, izrastao je. I ja ga, brate, jedem svaki dan. Ja kako prođem, ona grana se spustila, bukvalno ja mogu da prođem i bukvalno ovako, ko koze mogu ono, eto, tako da jedem. I najdem se, brate, duda kao blesav, otkinem se ono od duda. Volim slatke kruške, ne volim tvrde kruške, volim slatke kruške. Volim jabuke, ali sam čudan s jabukama. Volim žute jabuke, ali volim kad odstoje na stolu, kad se ona koža onako malo smežura, izgleda kao obrazna babija, znaš, onako smeženo. To volim, eto. Šta još volim trešnje. Ma volim, brate, sve, ali kažem ti, nemam naviku, uopšte nemam naviku. I kad Ana kupi banane, ja bananu neću pojesti dok ona ne pocrni, ja najviše volim kad crne. Šumske jagode volim. Nemam pojma, brate, ja sam dobar svinjar. Za dobru svinju nema loših planija, bre. Sve volim, bre. Bukvalno sve, ono, ne biramo stvarno ništa. Kaže, kad nastavljam s kopanjem, upravo me Dana to danas pitala za Rene. Kaže, pita me odakle snimaš, rekao snimam sa terase. Kaže, nećeš da kopaš? Neću, rekao da kopam još nešto, rekao još su mi žuljevi od šta sam radio, ne pojam, nešto sam ovde cimo ko blesu, popucao mi opet žuljevi. Imam rukavice ko seljak, brate, nemam pojma, ne znam da ih navučem na ruke i to ti, brate, i šta ću. Jednostavno nemam i spasa kad je čovek dalabun i dalabuje. Uzet ću nastavit ću da kopam, ali sačekat ću da prvo ovaj točak rešim. Sve mi je, kad točak rešim, onda ću da imam snage i za druge stvari, to je to. A do tada, boga mi ništa. I možda krenem da gudaram s nečim drugim. Pita Slave Trajkov pita, hoćeš na godišnji, hoćemo li ići negde neki godišnji odmor. Slave, da ti iskreno kažem, mi živimo na mestu gde ljudi plaćaju da idu na godišnji odmor, tako da nama je godišnji odmor preko čitave godine, volao bi da, to sam ja mislim u prošlom live-u rekao, nadam se da će ovaj YouTube mislim mi zarađujemo neki novac ovde naravno, ček samo malo, nadam se da će ovaj YouTube pogurati ovaj kanal da počnemo da zarađujemo malo zbiljnije novac, da mogu, jer meni je bukvalno najdraže da iznenadim Danu da negde odemo lupom na 2 noći ili nešto tako. Ne mora to ništa da bude ekskluzivno, da ne znam ja koliko da košta, ali čisto eto, samo to jer smo u Americi putovali i svesni smo i doći taj dan ponovo, naravno, Bog da, za 7 godina ja ću početi penziju da dobijam iz Amerike, ništa neke pare, bit će možda $600-700, brate, to je za nas i više nego dovoljno da mogu bukvalno svaki mesec da odem negde s njom i da ne razmišljam ni o gorivu, ni o računima, nema računa stvari, imam 2000 za internet i 335 dinara za telefon, to su mi računi. Da ne razmišljam o hrani, da ne razmišljam o ovome zima, ako sredim ovaj točak da mi pravi 230 struje ponovo, da mogu da se grejem na struju, onda, brate, onda bukvalno nemam nikovi problema da razmišljam, onda i ovako mogu dok sam živi. Godišnji, pa ne, veruj mi da ne znam ni gde bi išao, najiskrenije. Volao bi da je vedem po Srbiji, da vidi Uvac, ona jezera i da, volao bi da odvedem u Makedoniju, da vidi Ohridsko-Dorjansko jezero, volao bi da odem na Plitvice, volao bi da odvedem u Bihać, onaj podzemni aerodrom, ja sam tamo služio vojsku. Da razumeš, da na neka mesta gde je stvarno prelepo da vidi, ali i opet pričamo priroda, razumeš, to ti je. Take time, Englezi imaju tu divnu frazu, take my time, jeste, take your time, ja.
Kaže Mrak, Dimnja, Mrak je, brate, pozdrav iz Sarajeva za Dimnju našega, Dimnja je naš borac za pravdu. Pogledajte mi Dimnju. Zapratite mi i Zoran Balkan Boy i Dimnju i Zamunskog. Rade Vul nije ovde, nešto je bio je, verovatno morao da ode. Kaže, dobro došli kod Dimnja, Sarajevo za goste. Dimnjo, skonto sam. Dimnjo, nema nikakvih problema. Nema nikakvih problema. Imam ja dobru prijateljicu u Sarajevu i ona nas je pozvala kod nje, pa ako Bog da da budemo išli u Sarajevo, sledeći put obavezno ti se javljam i da se vidim i uživo. Pošto ti ne kopaš, rekao si da ćeš kopati ti rupu i to je to, ali da se sretnemo. Nego resti me se vidimo ok, da trebamo pomerimo ovo svetlo negdje drugdje ili ovo dobro je. A nešto nisam bio kući, sad stigao, nema brate problema nikakvih, rade bre, nemoj da mi sekiraš uopšte, nego rekao sam ljudima i da tebe zaprate, rade Vul. Na onome, kako se zove, na Kiku okrenuo sam telefon uspravno, možda je tako trebalo, možda je zato bila ona mala slika, nemam pojma ono što si rekao. Dimnja dobio još jednog, Dimnja je borac za pravdu, ljudi, nemojte se zezati. Dimnja kad te uzme pod zub, boga mi, sam će sebi ugasiti kanale. Sve ok, ali Kik smanjena slika mnogo. A ne znam, brate, uradi screenshot čisto ako možeš, ili uslikaj čisto da im baciš poruku kasnije, nije problem. Nema na čemu Dimnja, brate. Kaže Viktor Babić, ja planiram da napravim svoj YouTube kanal na kom ću objavljivati kako slikam, pošto se bavim umetnošću, najviše volim da slikam prirodu. Viktore, imamo još jednu zajedničku tačku i Dana je umetnica i Dana slika, ja sam sliko, ne toliko, ja sam više sa olovkom radio, ja sam radio fotorealistične one crteže. Imam na Facebooku, ja mislim, slike ono što sam radio. Možda i napravim neki shorts, čisto da vidite ako vas interesuje. Napravi Viktore, to je bilo, meni je to interesantno da gledam. Ali objašnjavaj kako radiš, nek bude tutorialija, znaš. Kako da radiš, kako senčenje, koliko se pritiska, koju četkicu koristiš, je li ona lepeza ili je ona ravna ili slomljena, ne znam ja. To je meni interesantno, ja se nadam da će to ljudi da gledaju, mislim, zašto da ne. Sa srećom, samo obavezno mi javite da vas zapratim odmah. I think you're in a battle pass, bro. I really don't know what you're talking about, buddy. Can you please say that without slang, I guess? I don't know, I just don't understand what you're saying. Za Živanovića pozdrav i za vas isto tako, kaže Samsung 14. Are you Jesus? No, I'm not a Jesus, but Jesus is in me. Vi ste u Americi? Ne, u Srbiji smo, živjeli smo u Americi. Pošto ste prvi put ovdje, ajde da opet kažem onaj svoj monolog što bi rekli. Suprug i ja smo preselili iz Amerike za Srbiju da bi živjeli slobodnijim životom i trenutno živimo van sistema, živimo na planini, našli smo parče zemlje koje iza sebe ima prelepi vodopad, voda je čista, ona se pije, sa istog vodopada na kraju potoka u stvari izvlačimo, pravimo svoju struju, živimo normalnim životom, privremeno me komšija 3 km od nas, živimo normalno, živimo, brate, u prirodi, šta drugo da kažem, to je to. Ako imate kakve pitanja, pitajte, ako nas niste zapratili, zapratite, to je to. Ne, nisam u Americi, bio sam u Americi 24 godine. Kaže, Selski Zamonac isto dobio još jednog pratioca, to je kanal koji tek treba da pogledam. Jasno, brate, bit će ti drago, jer onaj Zamunac
dosta toga pokazuje šta radi, kako radi, testira i alate i jednostavno čovjek ima i živaca, a ima i ima i stila da to objasni, razumeš? Ja nisam dobar na nekim stvarima, da se sklonim. On stvarno čovjek u detalje objasni sve i kako i šta. I to je to. Kaže, pustim screenshot, nema problema, stavio sam telefon, hvala ti radi, stavio sam telefon na do not disturb, pa kasnije ću da pogledam, hvala ti. Kaže, a šta mislim o apstraktnim umetnosti? Najiskrenije, Viktore, ja volim sve jednu umetnost i ono što ljudi kažu, svako, za mene umetnost nije umetnost, to je jednostavno za mene kad neko uzme nešto prazno, da kažem, taj canvas, platno kad uzme, i ono je belo i ono je ravno i ono je jednostavno ništa. I kad neko slika, ti bukvalno ostaviš deo sebe u tome. Ja tako vidim, ja zato najviše volim umetnost, zato što je neko ni od čega napravio nešto. I to je meni isto ono nešto, toliko me raduje, to toliko me ispunjava da vidim da ljudi imaju tu moć da bukvalno od nečeg praznog naprave da nešto bude u 3 dimenzije, a u stvari dalje je sve ravno, a da to bude prelepo. Ili da je samo našarano bilo šta, umetnik je možda bio ljut, možda vidiš njegov bes, možda vidiš njegovu tugu, možda vidiš njegovu žalost. Šta je umetnik teo da kaže? To sam umetnik znam. Volim sve jednu, apstrakt je super isto, nema šta. Dugo ste živjeli u Americi, u kom ste gradu bili? Bio sam u Severnoj Karolini, grad je bio, mali gradić je bio, ako te baš interesuje ime grada, javit ću, nije problem, pitajte. U Severnoj Karolini je svako bilo. Kaže, Slave Trajkov, jako mi sviđa što ste skromni i cenite male stvari u životu, a te male stvari vas prave puno sretnije. Joj, najiskrenije, Slave, da ti kažem, u životu uvek se vratim na to da su nam mozgovi otrovani bili nekima su još uvek, televizijom i sa propagandama i sa ostalim stvarima, da jednostavno da te natera da ti neke stvari toliko želiš da kupiš, da potrošiš taj novac i da onda grcaš, brate, 6 meseci da otplaćuješ, da uzmeš kredit za, ne znam ja, brate, da kupiš patike, da kupiš telefon, brate, pa onda otplaćuje neko 6 meseci. Nisam nikad bio u tom fazonu, nikad me to nešto nije posebno interesovalo, ali nikad nisam patio tih, bude neka marka ili nešto tako, samo nek meni bude kako treba i nek bude udobno i to je to. Ali ne znam, imao sam moment u svom životu kad nisam imao ništa i kad sam imao previše, najiskrenije. Zašto sam imao previše? Sam radio, brate, radio sam kod konjena, nisam stajao, imao sam svoju firmu, pravio sam ogroman novac, ja sam i dalje živeo skromno, ja sam i dalje živeo kao da pravim minimalac u Severnoj Karolini, tako da i dalje radim za $7.15. Meni je to bila neka normala. Volao sam da putujem, uvijek sam volao da sednem u auto i da idem, ali nisam ni tada ko manijak vozio i da ostanem u najskupljem hotelu. Nego, brate, evo, znali smo dana ja da sednemo, nemamo hotel da ostanemo, ona izađe, dok ja vozim, ona je na internet, ona nađe hotel, Airbnb, nije ni bitno, ono to bukira i, brate, mi smo tamo 2 noći i vraćamo se nazad, 3 noći, nije ni bitno. Ali šta je, evo, lupam, imao sam i Mercedes, imao sam i bubu, bio sam sretniji u mojoj bubi nego u tom Mercedesu. Nisam imao ni na jedno drugo nisam imao onaj kredit, što bi rekli, ono payment, već kako se zove, da moram da plaćam banci. Ali nije, jednostavno, a drugačiji sam, jednostavno sam drugačiji, ili možda kad sam trebao da imam, kad sam stvarno želao da imam, nisam mogao, posle toga me više nije ni interesovalo, možda je to čitava ta neka situacija. Sad pravim još malo svetlo da upropasti ovo sve. A hvala vam, Slave, puno. Kaže Nena Žanović, haj za vas, Dimjo.
dole propaganda i čaci, ništa politika burazeru, to isključujem odmah. Ramo, nemoj mi Ramu, brate, Ramo me toliko nasmeje, brate, na TikToku. Ramo vam je najjači lik, bre, u Bosni. Ovo nije politika, brate, što Ramo može, to ja mislim ni čak Noris ne može. To je to. I to je od mene što se tiče politike svega toga. Nemoj mi Ramu dirati. Rama za predsjednika, i ja kažem. Što sam hteo da kažem, istina, živa istina, evo sad sam se, da, što se tiče i povrća ovde, sad je dana povrća, nema, i dalje mi nemamo dovoljno prostora da se zasadim da mi imamo povrće za čitavu godinu. I ne treba se, brate, ni patiti oko toga. Jednostavno, kad nema. Da sam kao Zemunski, Zemunski jeste. Zemunac. Da vidim, da li sam, nemoj da pravim glupost, da grešim. Jeste Zemunski. Čovjek je planirao takav život, čovjek je planirao da ima, čujete li to? Ja sam ga, Boga mi, čuo, šta god da je. Čovjek je imao u planu sa svojom ženom, najvjerovatnije sebi dogovorili se kako žele, koji su planovi, žele da žive van grada, žele da jedu normalnu i zdravu hranu, žele da proizvode svoje, i on ima super ogromno parče zemlje, ali ni on ne može sve sam da proizvede za sebe. Jednostavno, to je maltene nemoguće, mada ono što nisi proizveo ne moraš ti to ni jesti, brate. Sve je to okej, brate. Da li je mogu saditi toliko šargarepe da mi treba za čitavu godinu? Pa mogu. Da li želim da imam šargarepe za čitavu godinu? Aj, ne želim baš. Luk i beli luk, brate, toga uvek može. To je to. Da kažeš, šta ovako inače jedeš svakodnevno? Šta jedemo? Evo, ja sam juče pravio prebranac, pekao sam hleb i pravio sam prebranac, bez mesa, bez masti, bez ulja, totalno ono, što bi rekli, na lešo, i to sam skontao da uopšte ode mi reč, ulje, jestivo, uopšte ne kupujemo više, u stvari kupujemo ga jer imamo onaj kao kineski wok, onaj wok, dala nam je rođaka Nada iz Hrvatske, nam je dala wok, i samo ga koristim da očistim to, da ga očistim nakon ako spravim nešto o njemu, i dana ponekad napravim majonez, mada najviše, ja mislim da maslinovo ulje koristi kad pravi majonez. Eto, on je napravio majonez, ja sam napravio salatu, napravila je salatu, ja sam ispekao hleb, napravio sam prebranac, to je bilo juče. Prekjuče, pošto jedem jedan put dnevno, prekjuče smo jeli jaja, naključe smo jeli pirinač, šta je još bilo? Pirinač sa povrćem, pa onda testenine i tako to. Sve te mahunaste, biljke, leće i tako to se kuva, to se pravi. S vremena na vreme napravi dana onu veliku posudu, kao salata od jaja, ne znam šta. Nekad tortilje pravimo, nekad u stvari kupimo tortilje, pošto ih ne pravim još uvek, napravim i roštilje, ma ne mogu ja, brate, stigati. I roštilje da napravimo ove godine, da pravimo i tortilje. Jednostavno, jedemo sveže, jedemo kvalitetno, pice pravimo isto tako, jedemo kvalitetno, za neke ljude možda nije kvalitetno zato što nema mesa, ali opet vam kažem, ne želim uopšte da držim meso, ne želim uopšte da ga kupim u prodavnici, ako ću kupovati meso, ja želim da znam ovde lokalnog lokalca koji ima svoje pile, koji će da ga kao što Zemunac, ja mislim i on prodaje pilić isto tako, da znam koga hrani, kako ga čuva i to sve, i brate da uzem pile od njega i da ga ispečem. Kupili smo jedan put pile u gradu, mogu ti reći da je bilo ukusno, brate, dana ja smo imali stomak problem,
nekoliko dana i onda mi je to više, i to je bio kraj. Viktore, nadam se sam objasnio. Kaže, Slave Trajko, kako je prošla nedelja, čim si se bavio? Ova nedelja je prošla uz kišu, uz hladno, uz snimanje. Snimio sam video, nisam stvari snimio sam 3 shortsa za sledeću, ma ne znam ni ja više. Ali radio sam oko kuće, imao sam posao, morao sam da očistim, ispod kuće imamo kao nije podrum, ali ispod kuće, ali sam ja to nabacao preko zime, brate mi je čitav dan uzelo, onda sadio sam luk, baš sam objašnjavao ranije, niste još bili tu, za metar, ma ima više od metar, ne znam ja, metar, s pola metra da kažem, 4 sata sam rasturao stenu i vadio kamen da bi došao, što bi rekli, krao sam zemlju od kamena, da bi zasadio luk. I evo, zasadio sam ga, brate, već je luk i porastao. Zemlja je odlična kad dođeš do nje, jer sve je ono netaknuta zemlja i to je to. Oko kuće sa danom ima, uvek ima šta se radi. I mogu ti reći da sam jedan dan samo blejao, onda je bila ona kiša padala, dan pre toga kad sam blejao, onda je sutradan padala kiša, onda sam blejao ponovo i to je to. Bukvalno ništa posebno. Danas sam trebao nešto isto da radim. Oko kuće. U stvari ne, trebao sam točak danas, da onu zemlju rasturam, da pripremim gde ću da napravim ram za točak. Pa nešto mi se nije dalo, pa hoću, pa neću, ma ne mogu, ma joj, znaš šta, jednostavno hladno. Da, i pre 2 dana je, ja mislim, bilo 16 stepeni ovde, preko dana. Preko noći bilo baš hladno, morali zatvoriti vrat, još mislio da vratim i grelicu da upalim preko noći. Baš još se nije stabilizovalo vreme, nadam se u julu, ako ništa u julu, da baš zapne da... Kad god sam napravio plan, nije se nešto realizovalo, tako da šta da mu radim. Ana ode noć isto ima kanal, ona radi live-ove, kaže pozdrav Dani i tebi Neša, kako ste, pozdrav svima na čatu, sugrađanko, super smo, evo, došli smo malo da se ispričamo sa narodom nedeljom u 7:30 i to je to. Kaže, Viktor Babić pita, kad snimiš video pa kad ga montiraš, jel to radiš u nekom programu ili na neki drugi način? Brate, sve radim preko telefona, pošto mi je telefon i dalje čita, pošto je iz Amerike donešen, 2018. kupljen, imam na YouTube studio, imam YouTube Create, to je njihova YouTube editing program i tu sve editujem u telefonu i tu mi je, najviše sam počeo njega da koristim jer mi je tu sva i besplatna muzika i sve, ne moram da razmišljam da bude copyrights i ovo i ono, samo uzem od njih i to je kraj balade. Sve to koristim, to moraš program imati, ali imaš VM, imaš CutCap, ne znam ja, imaš dosta tih besplatnih programa i nisu uopšte teški, jer sve to što mi radimo, to je, nema ovdje onih specijalnih efekata, nema gluposti, razumeš, mislim, uopšte nešto ne trudim da sad nešto impresioniram, jer ovo je sve normala, razumeš, tako je to. Kaže Zoran Balkan Boy, moja kuća je na 30,6 stara i imam celu sunčanu stranu uz dvorište. Planiran plastenik, može staklenik 4x6 metara, imaće hranu, ali ću i dalje morati da koristim AC uređaj, leti, jer nemam vodopad iza kuće, to jeste. Zoran Balkan Boy, ti si na 3,5 ari, mi smo na 2,2 ara. I meni je opština rekla da mogu da koristim sve, ali štaš, brate, da koristiš kad je sve stena, brate, bre, mi smo na steni, mi živimo na steni. Meni je ovaj gornji deo kuće 15 cm zemlje, a ovo je ovde 3,5 metra. Mi smo bre bukvalno na litici napravili kuću. Dobra stvar, brate, nema zezanja. Ali mislio sam na krovu, ja sam mislio na krovu da dignem da stavim mrežicu na kraj i da stavim mrežicu preko krova i da kao za drenažu i da bacam gore zemlju,
nešto posle kontam, pa mi treba, brate, da mi još, pa neće ništa se sruši, ali šta bre, da se ja pentam sve po krovu, da zalivam 10 strukova paradajza, bre, nije mi to. Razumeš, ono, ovako interesantnije hodaš po dvorištu i gledaš gde su zmije, evo. Ano ode noć, pozdravlja Dimnju. Slavi Trajko kaže, u jednom videu si spomenuo da možeš čuvati nekog koka, kako je s tom projektima. Mislio sam one morke da uzem, ali ne vredi, baš sam sad rekao, ja to ne želim da zatvorim u kaveze. Ima one koke nosilje, one su isto u kavezima i samo ih hraniš. Meni, brate, to žao. Meni je jeftinije, bukvalno mi je jeftinije da sednem u auto, da odem da ošišam čoveka, on mi da 60 jaja i ja sam okej, razumeš? Što bi držao kokoši? Ja ću nekom učiniti nešto, taj neko će učiniti meni nešto i to je to, razumeš? Meni je to bolje nego da razmišljam o kukuruzu i prekruti i o svemu tome što mi treba da ta kokoška ne rikne preko zime, razumeš? Neću na srću hladnoća, srću od gladi, evo. Znači moraš znati čime da hraniš i to je to. Tako da ništa od tog projekta, jedino što bi stvarno volao da uzgajam, da kažem da uzgajam u onoj dole pećini, kad ako Bog da ikad jednom danu završim, da uzgajam pečurke. To bi najviše volao, brate, pečurke volimo i Dana i ja, pečurke, jebote, ne možeš to toliko pojesti koliko to brzo raste, razumeš? Ja mislim da bi klima bila idealna u one pećini kad uradim, da napravim to i najvjerojatnije će to biti jedan deo toga. Ako se ono sve ne sruši, otko znam, ne bi trebalo. Kaže, Adam AX kaže, paka sardin, nemam pojma što znači da je to. Adame, Pakunda, Hasarambak, Kasunda. Adam, I have no clue, buddy, what you're talking about. Or speak Serbian, Croatian, Bosnian, Slovenian, Macedonian, Montenegrin, or English. And we can maybe figure the hell out what you're saying, buddy. Krajišnik u Rusiji kaže, pozdrav ekipa. Krajišnik, pozdrav i za vas. Bio nam je Lola, malo prijavio se, da li sluša, ali nije, nemam pojma. Ovo je Adam prolupa čovek, jebote. Jel ovo je nešto, jel ovo neki... Pojma nemam, brate. Adame, brate... Adame, brate, ako se ne smiriš, morat ću tu ukinuti, ne vredi. Brz sam nakidače. Kad ustaješ ujutro, kad ideš na spavanje, joj, Viktore. Ustajem do 9-ke, ustanem, a onda se Dano neka naljuti što ne ustanem ranije, kad treba nešto se radi, ona hoće, on ustane ko vampir sa prvim suncem. Ja, brate, evo ovako, smo Dana i ja počeo da se zabavljamo. Ja sam spavao samo 4 sata dnevno. Ja sam u krevet išao u 2. Ustajao sam u 6, znači 4 sata dnevno sam pičio i to je bilo to. Samo malo da, šta sam, i to je bilo to. I onda vremenom kad smo se preselili, ja sam tako nastavio da me Dano, gde malo smiri, ne moraš 4 sata, ne može da tako, u stvari i u Americi smo bili, ona me malo natrala da malo ranije idem u krevet, ne ranije idem u krevet, da ostanem duže u krevetu. I sad se to sve nešto promenilo. Ja sada lupam, ako probudim se ujutru kad je ona, ali jednostavno ja neću da ustajem. Šta ću da ustajem bez veze, nemam šta da radim, brate, sa prvim suncem. Meni je lepo videti ono jutro jedan put, 2 put i to je to, brate. Ja da gledam svako jutro da ga gledam, ne treba mi, brate. Ja više volim, više sam ono noćne ptice, znaš. U krevet ne ide oko 10-ke, odemo, onda nešto gledamo, a nemam pojme, joj, da ti kažem, evo sad zvučim kao da spavam 12 sati dnevno. Ne znam, brate. Ne znam. Između 7 i 9 ustajem, a zavisi, odem između ponoći i 2 ujutro odem u krevet. Zavisi šta radim i čime se bavim u tom momentu. Nekad editujem, nekad baš imam puno posla, nekad zaglavim do 4 ujutro. Evo, jutro sam u stvari legao u 4 i ustao sam u 9. Razumeš? I sve tako. Jednostavno nema
Nemam pravila. Ne želim da imam pravila u svom životu. Kaže, ja sam uvek mislio da je taj krov napravljen samo za terasu sunčane. Kad je hladno zimi, znaš kako gore fino toplo, brate, kad opiče sunce, nije normalno. Ja sam da vidim koliko mi još struje ostalo u ovom telefonu, 19%, dobro. Ovaj iPhone, brate, je tako pip da nije normalno. Ovaj moj Samsung, brate, stariji od ovog 10 godina i bolje radi. A nije i ovaj iPhone. Nije za sunčanje. Jesi probao tartufe? Nisam, brate, nisam probao tartufe, a onaj tartuf ulje jednostavno želim da probam zato što nije pravljeno tartufa, nego je hemikalija i tako je to. A tartufe nisam, a da kažu da ih ima ovde, jednostavno ja niti kopam, niti tražim, a bojim se, navučit ću se na njih, svi kažu da su odlične, šta će onda? Onda moram još tu muku da tražim po šumi, ma i ovdje. Ali probat ću jedan put sigurno. Šampinjoni se lako zgajaju nešto, jeste, to je planirano, šampinjone, brate, šta meni treba, bre, ovolicna grumica, brate, to svaki dan mogu 20 pečuraka da uzem. Odatle je, brate. Šta misliš o načinu života Lola iz kola? Da li to ima kao smisla ili je to samo za kontent? Nije, brate, ima smisla, reprezentator, ima smisla, najiskrenije ti kažem, ja sam Lolu počeo da pratim samo radi toga jer sam ja planirao isto da radim dok sam živio u Americi. Da nisam dan upoznao, ja sam imao još luđe planove nego on. Možda je to za neku drugu emisiju. Ali ne, Lola je ljudi skonto, ljudi. Lola je pametan čovjek. Treba, čitav ono što sam pričao od samog početka. Čitav ona politika od početka. Da budeš što manje vezan za posao, da budeš što manje nečiji rob, da budeš što manje u nekom opterećenju da nešto moraš, da ljudi, sloboda nije samo kad imaš dovoljno novca u svom novčaniku. Sloboda je isto tako kad ti možeš da izabereš jer želiš negdje da budeš ili ne želiš negdje da budeš. Da li želiš da pričaš tom osobom, ne želiš da pričaš tom osobom. To je ta neka sloboda kad ja mogu u sred šta god da radim, da ustanem i da odem. To je sloboda. Ti kad imaš račune, kad moraš negdje da budeš, kad moraš, ti moraš, to je to. Pa tebi bilo žao, ti ne bilo žao, šta će sada? Lola je skonto fazan, ja sam njega tad počeo da gledam davno, mi se svidalo, razmišlja čovjek kako treba, ima čovjek normalne svoje fiks ideje kao i svi mi, razumeš, ali to je Lola. Lolu ili prihvati kakav je ili vozi, brate, nije kanal za tebe. Lola, ja mislim da je Lola veoma inteligentan čovjek i da je isto tako dobro skonto čitav fazon, jer u Americi ti je najbolji fazon, što manje imaš bolje ti je. Što manje imaš bolje ti je, veruj mi. Što manje te glava boli. To je to. Lola je super lik. Kaže, Ana, Nešo, nisi veća noć. Nisam, brate, Ana, bre, piči live-ove kad svi spavaju, ja ne znam kako i nađe publiku. Ja sam nekad probudim da odem u WC, ja rekao, ne mogu da spavam, rekao, ajde, sešću malo da vidim šta ima na... Bre, nema, bre, Ana je glavna, brate, nema zajebavanja. Kaže Zoran, i kad sam na godišnjem i kad mogu da spavam koliko me volja, ja sam sve isto kao vešta se cik zore budi. Ma, ja ti kažem, ja se probudim, ali ja samo sebi kažem, ja probudim se, ustanem i kliknem na ovaj moj ekran 2 puta, on mi pokaže koliko sati i onda samo kaže, nećeš, boga mi, nećeš, i vratim se u krevet. I to je to, uopšte mi nije ono, to mi je okej, brate. Kaže, nije mi smo, ma Zorane, nije ni meni, brate, jednostavno ne želim. Neše, brate, lovaju tufima ili beli i crni. Nik, brate, mene stvarno lova ne interesuje, bre. Majke mi, meni je lova oružje, alat, da živim malo bolje. Bukvalno mene, ja sad kad bi dobio na lotu, ja bi plako, brate. Ja ne znam šta bi, zato ga i ne igram.
Onoliko koliko mi treba, to pikam. Sve ostalo me baš, da ti sam kažem, ne interesuje. Jednostavno me ne interesuje. Jer nisam, ni Dana ni ja nismo takvi ljudi. Jednostavno, da ja, prvo ja neću posao, bre, ja neću sad, alovi, ako to kreneš da kopaš, brate, ti moraš da kopaš i onda se opet se navučeš, sam sebe navučeš u tu neku rutinu, da ti negde moraš da budeš. Ja sad ne mogu da idem lupam za Beograd, da vidim majku, zato što ja moram da kopam tartufe, jer sad im sezonama, daj bre. Ko može to moje vreme s majkom da zameni? Ne može niko, nijedan novac ne može zameniti. Ili da provedem vreme s svojim danom, da smo rešili, idemo da pojedemo sladoled, razumeš? A ne, ja sam u planini kopam tartufe da bi ja zaradio pare, pa daj bre. Jednostavno nismo u tom fazonu. Sve te kontam, brate, znam da je lova u tome, ali nije to to. Kaže, crni je skuplji, pa jeste, crni je skuplji, teže ga naći, jesam. Kaže Lola, nisam još odustao od raw vegan, odustao, samo da znaš. Bravo Lolo, eto, Lola je skonto. Lola i ja smo, brate, par puta izmenili. Ljudi bre hoće da kupe, da žive u automobilima, on hoće i tuš kabinu, i hoće klonju, brate, i hoće punu kuhinju. Ma nemoj, brate, da seliš iz apartmana, sedi u apartmanu. Kad živiš u autu, brate, ja pričam moje mišljenje, šta bi ja. U auto mi je da prespavam, da imam sklonište, da idem sakrijem od kiše i da se prebacim s jednog mesta na drugi. A ti kad živiš u takvom fazonu, ima teretana, da imaš 24 sata teretane, da može se tuširaš pogledati. Šta će meni tuš da ja kupujem tuš, da ga ugrađujem u vena, kad imaš u Americi, bar toga imaš. Razumeš? Košta, bio je Planet Fitness, ja kad sam pravio, imao sam period u svom životu kad nisam imao tuš, kad sam pravio svoju radnju i svoj stan, nisam imao tuš, brate, Planet Fitness, $10 mesečno, tuširaš se, pritisak da ti oguli kožu, brate, sa leđa, kako dobro pritisak. I $10, pa da ga kući imam, košta će me više, brate. Onda, raw food, što kaže, raw vegan, brate, najbolja stvar. Kupiš, brate, pečurke, kupiš paprike, kupiš sve živo, brate, i ne da imaš energije, nego se rasturiš od energije. Ljudi smeju Kinezima kako na onim ogromnim vatrama peku, prže sve živo. Pa oni su skontali fazon, ti njega na brzinu kad ga zapališ, on njemu zaključa sve ono što ima, ti njega onako dinska kukaš, pomalo kuvaš, ono sve ispara iz njega, brate. Ovaj njega, brate, ono zacementira, jediš i ćutiš, a raw još bolje. Bravo Lolo, odlična stvar, brate. Evo Ana zeza našeg Lolu i to je to. Čoveku ne treba puno da bi bio sretan. Ja izađem na polje, sednem na ljuljašku, pustim svoju omiljenu muziku, ljuljam se, posmatram okolinu, uživam. Tad sam sretniji nego ikada. Bravo. I verujem ti, Viktore. Verujem ti. Odlično, brate. Jel imaš profil u nekom socijalnom mreži da te zapratim? Slave, imam na TikToku, isto se zove koji je ovde. Nema ljudi, nema ni problema, ista je slika, isto sve, da ne bude zabune. Imam Instagram, imam Facebook, na Facebook nisam bio, ne sjećam se više, imam 10% baterije. Na Facebooku nisam bio, ne pamtim, na Instagram odem kad mi neko baci poruku i na Instagram imam isto profil, piše se bar, B-A-R, pa ona donja ona crtica, B-E-R, opet crtica, barber. Ni tamo ništa ne postavljam, ništa, jedino TikTok je ovo ovdje. Nego ljudi, meni će izgleda riknula baterija, ajde ako imate kakvu želju da, nisam siguran da ću sledeće nedelje moći da idem live, imam nekih obaveza, ali ajde napišite mi o čemu da pričamo u sledećem live-u. Tako da, dok mi ne rikne ovaj telefon pa pričamo. Da, TikTok i YouTube. YouTube mi je ono glavno, TikTok koristim kad mi na YouTube lupam, izbacim nešto i onda nema brojeva, brate, znaš, baš mi trebaju brojevi i onda isto postavim na TikTok i tamo oderem 50.000 pregleda i onda mi se ego popravi i onda se opet nafuram da nešto ja sam nešto, znaš, ma beži bre. Kaže Ana, Lola film, da,
pratim, ali on, aha, neko kuće, pratim, ali nešto, weak signal stream, maybe, nemam pojma, ja kažem loš signal, ne znam. Lola i Ana se zezaju, a kaže, idem sad da odigram loto, baš da vidim. Ajde, Zoran Balkan Boy, ubodi, brate, 100 miliona i dobro si je. Lola film, pratim i taj kanal, to je Lola Fukara, Lola Bekrija, bre. Ako nešto dobijem, delim sa svima, ma ne deli nikom ništa i ne pričam nikom ništa, odjedan će se pojaviti sva rodbina i prijatelji za koje nisi znali da postoje. Kaže, tačno razumem današnju omladinu, ja sam sad na letnjem raspustu, završio sam drugi srednje, imam prijatelje koji sada na raspustu idu, rade za pare, čoveče, svi samo za parama lete. Ma znam, brate Viktore, lete i ne kažem treba zaraditi, ali ne treba ni glup biti. To je to. Imam TikTok, ali ne pratim nikoga, Zoran Balkan Boy. Ma, okej, brate. Horor priče malo reklamiraju na live nešto. Joj, da ti kažem, imam i taj kanal, viš za taj sam kanal zaboravio, Avana me podsjeti. Moje priče iz mraka, imam horor kanal, brate, tamo postavljam kad imam vremena, eto i to sam zapostavio, ima koliko, 2 mjeseca ima, nisam ništa postavio, ako nije više. Ne znam ni koliko pratilaca, ne znam ništa, to uopšte ga ne diram, to je to, brate. Tetovirani Deda Mraz, jeste, brate, tetovirani Deda Mraz. Turbo Brat. Slušaj, Turbo Brat i svi ostali, još jedan put da vam ponovim, ko je s nama prvi put, mislim, svi ovdje znate da smo došli iz Amerike, živimo van sistema, pijemo vodu sa vodopada i pravimo struju sa istom. Uživamo u ovoj našoj divljini, bez komšija, prvi komšija 3 km, brate, odlična stvar. Spavamo sa zvukom vodopada, budimo sa zvukom vodopada i dobro nam je. Ko nas nije zapratio, zapratite, a sad postavljajte brzo šta želite za sljedeći live da bude tema, da ne bude kaže, dobri su ti priče nešto, zato malo marketinga. Kad me skonta neki dobar, kad me skonta neki dobar producer da hoće da kupi prava, pa eto meni para, brate, i miram. Imam još nekoliko priča, moram da postavim, ali nikako, brate. Hvala, Ana. Postavite šta ćemo da pričamo za sljedeći put. Dobro ti večer želim. Gospodine Pavloviću, mi još malo, pa evo, gasimo, crkava ovaj telefon. Ako možete, dajte neku ideju o čemu da pričamo za sljedeću nedelju. Da vidimo da se organizujemo 6%. Imate, Boga mi, još 2-3 minute. A i ja sa vama. Ako možete, da. Kako ste vi, gospodine Pavloviću? Nadam se da je sve dobro. Ja sam producer, samo crkla mi kamera. Ej, brate, ti si gori od mene, brate. Ja sam producer. Evo, Lola posla Gold Coin. Hvala, Lolo. Hvala, Lolane. Možeš u sljedećem live da pričaš o prirodnim pojavama. O prirodnim ili o neprirodnim? Ili ima jednih i drugih? Lola poslao novčić, jeste, Loja, dobro. Gde si se za frizera školovao? I u Srbiji i u Americi, brate. I završio sam u Americi školu za profesora, tako da sam profesor, imao sam i svoju školu jedno vreme. I to je to. Eto, i to ponekad radim, ljudima neme da im držim čas. Nisam skupao, sam dobar. Uradim čas i to nas pogura i to je to. Hvala na pitanju, nešto sam tužan slomio. Šta je, gospodin Pavlović, nema tuge, nikakva tuga. Samo sreća i veselje, to je to. Lolo, brate, coin si sam udara, Lola se ne zeza. Evo, Ana, pozdrav. Jesi li volao posao frizera? Brate, čitav život sam radio kao frizer, tako da jesam, volao sam, uživao sam u tom i stvarno mogu vam reći da je ako bi
ponovo biro, opet bi isto izabrao. Najiskrenije. Najiskrenije. Ali dođi ti, brati, to do ovde. Ti, bre, 30 godina radiš jedan isti posao, slušaš ljudske drame i priče i plakanja i kukanja, a nije to nikakav problem, nego što to moraš se naučiti da to ne nosiš kući, znaš, mora to ostati u radnji. To krene kad ide kući s tobom, to je to. Gospodine Pavloviću, nemojte da budete tužni, molim vas. Sve je to dobro. Giftovi su, Nenade, zakon, proradili su i kod tebe. Ma ne, brate, nije, ovo je čudno. Naiđe tuga, uveče se... Naiđe tuga, uveče se... Uvuče se neprimetno u dušu, pogotovo pre kišu. Gospodine Pavloviću, ne znam šta da vam kažem. Samo veselo. Samo veselo. Kaže... Samo veselo i ne znam šta vam kažem. Ja jednostavno... Bog je dobar. Bog je dobar, gospodine Pavlović, pomolite se Bogu, dajte mu sve probleme u njegove ruke. Biće vam lakše. Kaže Lola film, Ana, imam 2500 giftova. Lola, bogat je. Ide životom. Lola film, pokloni divni. Pavlović, samo pozitiva, sve će biti ok. Ma jeste, brate, samo pozitiva, nema što da vam kažem. Niko i ništa nije vredno vaše zdravlje, vaše sreće. Niko. Možete da ispričati neki vic. Ja, brate, nisam sa vicevima, izvini, Viktore, stvarno. Volim da je slušam nešto, nisam baš da pričam. A sve viceve koje znam su tako crnjaci, brate, da mislim da bi me YouTube ugasio. Bolje da čutim. Aj, živeli tužni čoveče, samo sreća, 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 radost. Upravo tako je. Da, Gospod mi moliti državaju moje bolesti. Gospodine Pavloviću, Bog pomaže i Bog leči. Samo treba pitati i tražiti. To je tako, nema šta drugo. Narode, na 1% sam, ovo će me sad ugasiti. Laku noć želim svima hvala što ste bili s nama. Ako budem išao sledeće nedelje live, postavit ću post najverovatnije u petak ili subotu. Tugu zove bolest. Nema tuge, nema ni bolesti. Narode, laku noć svima, izvinite što moram ovo da gasimo ovako, na brzaka, ovaj iPhone je pip, sledeće nedelje